Ali ne, meni je uvijek bilo u glavi, ja hoću da budem kao moj tata. I mama je pucala pušku, tako da sve to onako se podvuče pod tata. Hoću da budem kao tata i njegova olimpijska medalja uvijek bila motivacija u kući. I nekako, verujem da kojim god sportom da sam se bavila, mislim da bi težila toj olimpijskoj medalji. Tako da uvijek volim da mislim sebe da, ma ja šta god da sam izabrala, ja bi tu bila najbolja. Skromno moje mišljenje. Ali nekako kad odrastaš u kući s takvim vrednostima i sa, ne znam, medaljama koje svuda vise po zidovima, sa ljudima koji se s toliko poštovanja ophode prema mom tati, kada gde god ideš uvek samo hvala, reči hvale i kada nekako shvatiš koja je to veličina i kada poželiš da neko i tebe tako gleda i da ti budeš poznat i uspešan, prosto ne možeš drugačije da ispadneš.